Podsećamo, generalni direktor saobraćajnog preduzeća Lasta Vladan Sekulić na sastanku je najavio poboljšanje kvaliteta saobraćaja u najkraćem roku. U proteklom periodu kao sva saobraćajna preduzeća imali smo problem u nedostatku vozača, kažem u nedostatku možda ili tehnički neispravnosti nekih vozila, ali evo u ovom poslednjem, da kažem, periodu ili nedelju dana smo to uspeli da rešimo, tako da sada nemamo problem ni sa vozačima, dobili su povišice. Što se tiče tehničke ispravnosti vozila, nemojte da brinete, nova vozila koje su u saobraćaju i oni su tehnički ispravna. Do sada u Inđiju je stiglo 5 novih, tako da vozni park Laste sada raspolaže sa ukupno 9 autobusa za javni prevoz putnika u gradskom i prigradskom saobraćaju. Informacija je sa današnjeg sistema 48 u Inđiji. Javni prevoz je funkcionisao sa 4 do 5 vozila od predviđenih 12 koje je bilo neophodno da budu uključena u javni prevoz. Juče situacija je znatno bolja, juče je bilo uključeno 9 vozila, dok je trajao sastanak sistema dobio sam informaciju da je pristiglo još jedno vozilo, kako su obećali predstavnici Laste na sastanku koji je održan u sredu. S obzirom na to da je problem samo donekle rešen, predsednik opštine Inđija najavljao je nove sastanke sa rukovodstvom Laste. Ovo nije problem koji mi možemo jednim potezom olovke da rešimo ili podizanjem ruke u Skupštini, pa smo doneli neku odluku i rešili problem. Ovo je zaista živ problem koji se događa svakoga dana. Pojačavanjem uslova javne nabavke jedino vidim rešenje ovoga problema. GAK je najavio da će prilikom sledećeg izbora prevoznika biti postavljeni daleko oštriji uslovi koji će, kako on kaže, morati da se poštuju.